Slavko Ilić iz Kaća nije prvi put naš domaćin u emisiji. Pre oko godinu dana posjetili smo ga na porodičnom imanju gde je na postojeću ratarsku dodao ovčarsku proizvodnju. I godinu dana kasnije, Ile de France grla je više, proizvodnja je još kvalitetnija i intenzivno se radi na usavršavanju svega što je potrebno za kvalitetnu stočarsku proizvodnju. Ovo su moje životinje, evo došle su za hranom. Ovo je Ovan, rođen u Francuskoj. Bavim se relativno kratko ovčarstvom. Iz potrebe smatram da treba zemlja da se đubri. Pa sam razmišljao šta bi mogao zbog komšiluka, nisam hteo da držim svinje, nego sam se odlučio za stočarenje. Pa onda sam mislio da će mi biti jednostavnije da radim ovčarstvo nego da se bavim kravama ili tako nešto. Ovce sam voleo od ranije, lepe su mi životinje, lepe su mi i koze, ali ovce su mi lepše. I odlučio sam se za Ile de France, raspitivao sam se, ne znam, 5 godina, učio sam o tome pre nego što sam krenuo i pre 2 godine i 6 nedelja sam krenuo sa prvim životinjama umatičenim. Za Ile de France rasu Slavko se, kaže, odlučio jer smatra da je to najpogodnija i najadaptativnija tovna rasa ovaca za Srbiju. Za 150 plotkinja i u međuvremenu pridošlih jaganjaca, međutim, našem domaćinu bila je potrebna i pomoć. Slavko je našao veoma mladog i vrednog partnera za unapređenje svoje proizvodnje. Te mladost i iskustvo za sada daju fantastične rezultate. Ja i Aleksandar smo se udružili. To je mlad čovek, 90. godište iz Stepanovićeva. Završio je ekonomski fakultet. I udružili smo se u ovoj našoj ovčarskoj proizvodnji. Bili smo ove godine i na sajmu. Jako sam zadovoljan kako smo prošli zapaženo. Bili smo na par nekih manjih izložbi u našoj okolini. Zadovoljan sam sa onim što smo postigli i sa načinom kako su životinje uhranjene. E sad kažem, samo da poradimo još na tome da imamo jeftiniju hranu, odnosno samim tim jeftiniju životinju. Mislim da nema isplativog stočarenja, bez obzira da li je to ovčarstvo ili nešto drugo, bez silaže i bez senaže, bez te vrste hraniva koja bi trebala da pojeftini proizvodnju. Mi ćemo se bazirati na proizvodnji silaže, kukuruzne silaže i kupili smo samo utovarnu prikolicu, pa ćemo zelenu masu davati u takvom stanju koje sigurno kada se zelena masa pokosi i donese životinjama, sigurno je mnogo više ima hranjivih materija i vitamina i svega nego kada se to osuši pa se daje, ne znam, za godinu dana. Nije jednostavno proizvesti silažu, ali treba ljudi da se edukuju, da se udružuju. Ovčarstvo, kao i bilo koju drugu granu stočarstva, Slavko Ilić shvatio je zaista veoma ozbiljno. Možda čak i ozbiljnije od drugih proizvođača koje je sretao. 2 godine i nekoliko meseci nakon upuštanja u tu proizvodnju, Slavko je zadovoljan. Kako dobrim odabirom kolega, tako i kombinacijom mladosti i iskustva. Neke stvari u proizvodnji pak zajedno su naučili i olakšali sebi posao, dok ih novi poduhvati tek očekuju. Mora zaista da se i oko jagnjenja i oko hranjenja i dosta tu, pošto radimo priplodni materijal, dosta tu ima papirologije, zaista mora sve da se vodi. Koje jagnje od koje ovce, koje tata, da se prijavljuje na vreme, da se izrađuju rodovnici, da sve bude kako treba, da se zaista to sve isprati. Čak tu se vidi da su obeležene ovce i obeležena su jagnja, da znamo koja je ovca od koje jagnjadi. Čak smo moj partner, kolega i ja išli na obuku za obeliživače životinja. Mi smo položili taj ispit i mi smo obeliživači svojih životinja. Ne možemo, javni obeliživači svojih životinja, ne možemo da obeležavamo neke druge tuđe životinje, možemo naše. Tako da i to nam je lakše da manju jagnjad, recimo u vreme tetoviranja, da obeležimo ili pre, da možemo dobro da ispratimo koje čije
koje je jagnje, od koje ovce, i mislim da je to sve jako bitno za dalji priplod. Ovu priču nastavili smo kako bismo vam predstavili dobar primjer poljoprivredne prakse sa kojom nikada nije kasno početi, koja otvara nove mogućnosti i ideje za unapređenje postojeće proizvodnje i nadamo se pruža vam korisne savjete o tome kako da započnete ili unapredite sopstveno ovčarstvo. Treba i imati plac prvo, neke velike površine da bi čovjek mogao da, čak i ako ima pare, mora da ima velik plac da bi zasnovao neku proizvodnju, pa treba napraviti te objekte, treba infrastrukturu pripremiti, vodovod, struju, prilaz, sve to je teško nekome ko počinje. Ja na neki način to sam imao, imam toliko godina koliko imam i puno radim u ratarskoj proizvodnji i ne mogu da stignem da se posvetim dovoljno ovoj ovčarskoj proizvodnji. Moj kompanjon, recimo, tako smo se dogovorili da se on posveti radu sa ovcama, ja mu pomažem, on meni pomaže u mojoj nekoj proizvodnji, to je ratarskoj, i nadam se da će to da završi zaista i da traje i uspešno da se odvija kako smo isplanirali. Novi senjaci, uređenje farme kako bi grla imala što komotniji i sređeniji prostor, vođene isključivo kvalitetom i bezbednošću. Slavka i Aleksandra ostavili smo u velikom poslu, uz obećanje da ćemo se vratiti kada neke od ovih ideja budu realizovane, jer oni su rešeni da u tome uspeju. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.